znaš, komunisti, nenormalni, to opsednuti. Znaš, prvo po... Sve, od A do Š. Znaš, pazi, Aleks, uzmi ovu vodu, molim te, da mi ne padne, da mi... Sve mi ispričala Maja od A do Š. I gde ste bili, šta ste radili, ko je sve bio tu. Sve, sve, i da ste se super proveli, da ovo i da ono. Generalno, generalno, tako. A super, čekaj, posao.